U maloprodajnim objektima Kondorasa u ponedeljak 26. decembra počinje akcija Dani praznične uštede koja će trajati do 31. decembra. Na popustu će biti šest brendova bele tehnike, popust će biti 10% i to oni najprodavaniji brendovi, Gorenje, Beko, Vox, Bosch, Kandi i Samsung koji će ući sve robne grupe, veš mašine, mašine za pranje sudova, mašine za sušenje, frižideri za električni šporeti, ugradna tehnika, znači kompletna bela tehnika će biti na popustu 10%. I preko svega toga imat ćemo popusti na malim kućnim aparatima, gde će brendovi Linea, Warner, Luxel, Texel, Proficare, Philips biti sa popustima koji će biti i do 20%. S obzirom da su prestojeći praznici vreme darivanja, Kondoras sprema poklone za kupce koji u danima praznične uštede potroše pet i više hiljada dinara. Oni će steći mogućnost da dobiju neku od nagrada, a nagrade su veoma vredne. Prva nagrada je televizor 42 inča marke Vox koji je smart Android model. Zatim druga nagrada, mikrotalasna petće maki gorenje i treća nagrada, ove, veoma dobra pegla Philips koja je u vrednosti nekih 8000 dinara. To ćemo uraditi, to darivanje će se obaviti izlačenje, da kažem će biti 31. decembra i onda ćemo podeliti možda i istog dana te nagrade. Nagrade će dobiti i najkreativniji učesnici likovnog konkursa koji će imati zadatak da osmisle praznični logotip kondorasa. Konkurs, kao i dani praznične uštede, traje od 26. do 31. decembra. Likovni konkurs će biti objavljen na našem sajtu www.kondoras.rs i tu će najmađe moći da podignu taj da kažem, zadatak koji, koji će biti postavljen njima, da će oni bojiti, crtati i onda će ovaj, oni koji budu uradili tri najbolje crteža biti nagrađeni, nagrade će biti i robne i novčane. Dani praznične uštede u Kondorasu nadovezuju se na aktuelni popust kojim je obuhvaćeno 40 modela televizora i 15 modela mobilnih telefona i na akciju Cyber December u kojoj su snižene cene 15 artikala iz IT programa. I naglasio bi još jednu veoma važnu stvar, a to je noć kupovine koju ćemo raditi 26. decembra, gde će u periodu od 16 do 22 sata sve ono što već nije na akciji imati dodatni popust od 5%. Popusti van dana praznične uštede u Kondorasu važiće do 15. januara.